ide Bihan prvo. Nema čekanja. Ovo nije spremno. Narodni portal, 4 dana, DVD studio Čigoja, Haber studio, Mojmer Žiga. Izvorna televizija. Nemojte vam. Danas imamo ljubitelje sporta iz Republike Hrvatske. Dobro nam došli u ime Jukić Milana i moje ime. Prošle nedelje smo bili u Rakitnu u dolini ljubavi, kasnije ćemo malo toj koridi. Idemo Mika! Za četvrtu borbu Bukđija koalicije Žilavi nije poraženi Ozorena Štrbca Zekonja. Vidi Viko Andreknarova. Vodi to, bajni to! Da vidimo šta kažu.